Dobro večer, Srbijo. Večeras će još jedan auto da strada, ni kriv ni dužan, možda je malo kriv, ali nije dužan. Naime, ovaj auto smo, moja devojka i ja kupili, nije neki, skupili smo se nekako, održavali ga, znači stvarno nije u lošem stanju. Sad, taj auto ima 22 godine i naravno truo je malo, evo možete da snimite ovde, jeste malo truo. Savjetovali su me u tehničkom pregledu, naravno pao je, auto nije prošao, nažalost, jeste trulo malo i savjetovali su me da popravim auto i da dođem opet na tehnički, ali sam shvatio da će to mene da košta dodatnih sve skupa, znači popravka 250 evra i registracija skoro 300. Znači više od 500 evra, tako da smo rešili da ovaj auto zapalimo. I tu je spremno, znači, ne znam koliko benzina, ima dovoljno kantica. Znači prva stvar, devojka i ja završili smo, znači, fakultete, došli smo da živimo na selo. Uložili smo u selo, uložili smo u poljoprivredu, međutim auto nismo menjali zbog toga što smo hteli da uložimo u nešto korisno. Sad ovako na selu nismo više povezani sa svetom bez automobila, ali nekako ćemo da se snađemo, možda rodi kukuruz, vidjet ćemo. Pa da krenemo sa ovim procesuiranjem. Pre toga zahvalio bi se, hvala ti Srbijo, hvala Vučiću, hvala svima koji ste bili zaduženi za masovno paljenje automobila u Srbiji. Evo, ključ ću da uzmem za uspomenu. Ajde, nek mu je sa srećom. Ovdje sam našla nešto sad, kolateralna šteta. Uspomenu. Inače sve mere predostrožnosti su upotrebljene, niko neće biti ugrožen niti povređen. Sad jedan trag isto napravimo. Hvala ti Srbijo, gledaj kako gori, gledaj kako prolaze mladi u Srbiji, gledaj kako gori. Doktori uče nemački bre, pa zašto bre uče nemački bre? Gledaj kako gori. Kaže, idu mladi, pa normalno da idu. Vi nas bre terate bre. Gledaj kako gori Srbijo. Hvala Vučiću. Tehnički, da li će prođe tehnički? Idemo na tehnički. Dođi Vučiću da vidiš, gledaj klip. Kako prolaze oni koji se trude, oni koji hoće nešto da naprave. Tako prolaze. Sve pare u školu, pa onda daj posao bre, pa daj posao prijatelju da kupimo kola bre. Daj plate da kupimo kola. Vidiš Lara kako gori.
Lara, ko lovi miševe, pa pametna si bre. Treba to poloviti. 22 godine auto star, pa šta da radim ja bre? Znači, šta da vam kažem, dok gori ovaj auto, ja sam na primjer završio muzičku akademiju, sviram violu, violinu i klavir. Posla naravno ima samo za određene ljude koji imaju tatu, mamu ili slične vezice. I preživljavamo kako se snađemo, znači, evo ja čuvam piliće, čuvam koze, pravim mleko, pravim hranu da bi jeo zdravu hranu, a da što jeftinije prođem. To je život jednog profesora muzike, inače jednog od boljih na toj akademiji. Moja devojka, inače doktor medicine, uči devojka nemački, da može da se zaposli, da ima da leba, da jede, da ide u Nemačku tamo, da drugima služi, umesto ove naše babe ovde propale, što čekaju na red po bolnici, naši mladi ljudi i pametni da leče. Kod nas su samo babe, dede, ostali tamo i njihove ćerke, sinovi. I tako će i da nam se vrati. Vučić, danke schön. Ja, Vučić, danke schön. Kad vidim ovako kako lepo gori, ovako prolaze ljudi koji nisu mamini, tatini sinovi, koji se trude u životu. Ovako prolaze ljudi koji nisu članovi neke stranke, koji nisu poslušni, nego hoće da napreduju i da rade na sebi. Ovako napreduju mladi Srbi. Ovo nama radi naša Srbija. Hvala ti, Srbijo. Gledaj kako gori. Jebot. To je vazduh neki. Zdravo. Kako je, komšo? Viš što jurimo komarci? Upalili smo ga. Nije prošao tehnički, pa da pomognemo železaru. Snimamo snimak. Ne znam šta upalio se. A upalili smo ga mi. Mi smo ga upalili. Što bre? Pa za otpad. Što nisi ovako? Pa neću celog otaram. Greota celog. Će prodaju delove, ono ovako nema. Na kilo. Nije mogu proći tehnički. Nije mogu prođe. Da, pa zbog tehničkog. Zbog tehničkog, pa imao sajt nam bila trula malo. Kaže, odradi mu, kaže, sajt ne, ja odim 300 evra, treba se odradi, razumeš, auto, plus 300 evra registracija, plus, razumeš, usput šta će ti uzmu, mislim da ti ne uzmu dosta 600 evra da odustaneš da voziš kola. Znamo, ne vredi toliko. Pa ne vredi, pa gde vredi? Ja rekao, vidim sad ono... Vidiš da je gori, nešto gori, rekao, salija, vrko, da vidim. Pa masovno svi pale, pa neka gleda Srbije kako gori. Šta daš u Krajsler, šta ti? Krajsler, a? Ne vredi, mora nova auto. 5000 evra, 4, koliko, 3? Pa ima se nađe za mene. Ima, a? Koliko? Tu je možda 1000. Pa toliko. Što može da prođe tehnički? Pa nešto da može da prođe tehnički, da ne ide 2 put godišnje. 2 put godišnje, sam mislim. Nisam mogu zamažeš bez sajtnog bitumena. Ma ja, nema potrebe, neću više. Neću im plaćam ništa, evo više nema da im plaćam registraciju, sad je besplatno. Sad je bicikl ne može da mi naplate.
Evo Srbijo kako izgleda kad auto ne prođe tehnički, kaže Trula Sajtna. Evo Srbijo kako izgleda taj auto pre i posle. Videli smo na tom klipu kako je izgledao na početku. Tehnički pregled nije prošao, ali za Železaru Smederevo spreman. Ima tu